četiri pet točkice i pomalo gol. Ali izgleda lepo to uživanje. To nije jasno. Ove fore ne bi ni trebalo da se prodaje ovako, ali imam ja još forice koje ne prodajem. To sam i te da kažem. Ja prodajem. Mnogo smo fora prodali i je fora za napis. Ajde. Ali ne, ne fora nego. Ali ne znaš brat šta znaš, ja ovo 20%. Od spremanja. Da, brate, ni 20% što znam da što mogu da pokažem. Kuniti se, brate. Ne plašim se ja toga. Donesem ja mišljenje. Stavljaš mu isto tako što? Ne, opraću. Miške, ako ne jede, iznervira se, Miške. Da, Mišel naš. Jesi vidio prošli? Ovo, ako ne jede. Evo, šta zna, ovo se sada, spremate ono ili ne? Oni spremaju. Sada sam ti čula, mislim, mao, ja spremam sve. Uglavnom, saznačeš kad tam, koliko smo te prijatelji, da sam te za... Samo tako. Skoro se zaštiče. Što tiče svega toga. Što bi me ovo odrekala? Ili, ali, ja bi dobro čak. Ali bi me odrekala u kjecu. Ko? Ima potrebe ništa. Sve smo na safe, na sigurnom. Ti mi znaš. Skroz na sigurnom. Ja? Ti? Mislim da bi, znaš šta, da ne bi volila da, da ja nemam veze sa tim što se tiče toga. Nikakve, nemaš ni za što. Ti razumeš što. Ali ti moraš da znaš da mi nismo svjesni koliko se napad sve vidi i sve čuje. Ali šta ja imam sa ti? Nemaš ništa. Ja sam, ništa. Ja sam iz tog razloga tebi ispričala sve jer imam poverenje u tebe da ti kažem. Ti si Jerane, čista, brale, tebi za brak da se nude napad. I vjeruj da se... Na kraju ćeš ti izvršiti sa mnom. Kumbo ne bi ovaj imala ništa protiv. Ne bi... Evo, ajde. Kažu, matora je oprana za pet realitija. Matora, reko, oprana za pet realitija. Ovo vam je pire od celera i belog kuka. Njemu. Sanjala si se kući. Ima li lepši san? Jedan lepši. Ne može biti od toga. Verovite mi da ja sad kad sam ovo spremala da ja ne mogu ništa, jel da, ajde probaš? Ja mezim, ako, ja mezim, ali sam nešto gladan, ali mezim, lepo mi. Ja kasniš, Nadice! Da, da, ti treba nešto pomoć. Čekaj. Idi, probudi Mišela, stižem ja sa jelom. Samo da ga probudim. Mišela. I spremi pribor tamo. Dobro. Rijalda, jedeš junetinu, da? Jede ona sve. Što si onda rekla da nećeš da jedeš, mogu ste da spremam? E, čorba, treba će nam za sledeću emisiju ovo. Ko je, Mila? Ovo to je, to sam ti stavio. Da. Ali nemam vidiš kada ti dam.